Ćao, čao ljudi, Triki je ovdje, dobrodošli u moj novi video, a danas ćemo posajde da kažem neke duže pauze perioda, kako već pogledati najveće košarkaške failove, da vidimo šta se ovdje nalazi, da li smo kojim slučajem nešto i videli, a verujem da većinu stvari nisam, jer ovdje su uglavnom te viralne stvari, tako da možda se zadesi da sam nešto i video. Sve svemu, ajde zajedno da pogledamo mi ovu kompilaciju i da vidimo šta se ovdje sve interesantno nalazi, pa da krenemo ljudi moji. Evo, aj burazer gađa Los Pola ili su trojke. Au, pa ubo je trojku da nije mogao jaču. Da nije mogao jaču. Evo, ovo znam na primjer šta će se desiti. Znači, ovaj ne da je zakucu, ovaj je zakucu za sva vremena. Najeo se stakla ko ja sarme. Vidi ovdje. Znači, deca i njihove... Njihova mozganja, šta sad treba raditi? Pa ovaj dron će tako da ne jebe. Ovaj dron će tako da ne jebe. Ja sam bio siguran da će lopta da ga rokne, ali ovo je još gore. Dobila je bananu, dobio je dron bananu od table. Razduo se ko petarda, ali bukvalno. Ja ne znam kako ja imam ude da visi na košu, majke mi. Ode, ode i dao kuće. Bog ti, od, nema, kaj ga na, nema dece, gotov si burazeru. Oj, nije navik, izgleda ovaj menjao pol. Ogni ne boli, baš, ti sačuvaj. Od čih je ovaj? Vidi ovu domaćicu, vidi ovu domaćicu. Kako je glupa! Ko noć? Gada je, iskrivile se sva, ko da je pala sa Eiffelovog torna. Šta je ovo, ovdje svi padaju, pa ovi, ovi svi izgleda još u gradu, pijeni, ko će ih znati, iđu. Šta si ti hteo, sad si mi iznervirao? Ljudi, šta je ova budala htela? Ajde da vratimo ovo, znači, ovo, ovo mora da se vrati. Ovaj lik nema ni loptu. Znači, ja mislim da bi ovaj... I doktora izlaza Lazarević... Poslao u ludnicu. Koliko je lud. Ajde ti objasni, brate moj, da li si ti hteo da prođeš kroz ovaj obruč, da li si toliko glup i retardiran. A Ojan ga još jedan je čekao na krovu, red. Izgleda mu vrate koš pa da, ou. Ou, brate. Dosta si ti igrao košarku. Pazite, koji je to haos, ljudi, šta je ovo bilo, znači prvo koji je haos i nered. Kasnije, šta ovaj nosi koš? Na kakim je ovaj drogama, ovaj mora da je pušio krek pre nego što je uzeo da si igra košarke. A vidi ovog. Ovaj izgleda rešio da ne ide u školu sutra tako što je lupio glavu vrata. Kako možeš ovo da uradiš? Glava. Ja reko krenut ću da zakucam. Gledaj. Neće vada opet vaditi lopu. Jao, bože, mentola, ova izgleda stvarno pomislila da će da zakuca. Ovo je kao neka ovo stara utakmica bila, kao ovi doktori. Šta ovi radi? Kao ovi se tako vidi da je došao ovdje da se kurči, kao da kao on ima loptu. Kao on ima loptu, ko si ti burazerom? Kako mi je drago što si glup i ispo ko noć. Ali opet, šta je on htio da uradi? Pa sreće, pa mu ove naočare nisu izbele oči. Majke mi. Kakav ga ovaj. Ograda boj! Dobro, ovog zna. Idi, idi. Ljudi. Ko je ovo sport? Ko je ovo sport? Šta je ovo? Na kakvim su ovi drogama, majko moja, kad igraju košarku na jednom točku? Ovo je bukvalno košarka na jednom točku. I kako ne padnu jebote? Juuu. Ja sam mislio prvo da se lupi u konstrukciju, ali proletao je na svu sreću, tako da je dobro i prošao. Dobro si ti burazeru prošao, kako si mogao da ostaneš bez čela. Bukvalno mogao je da se tako zalepi za konstrukciju i da mu ostane pista za avione na čelu, ono. Ajde, šta će mu se desiti? Da pogađamo.
da li će razbiti tablu, ili će iščupati koš, ili će promašiti zakucavanje, ili će zakucati pa će kako zakuca pogoditi sebe u glavu, ili će pasti napraviti salto, šta mislite šta će se desiti? Aj pogađajte. Ja mislim da će razbiti tablu. Ajde vidim ko od vas isto misli da će razbiti tablu. Nisam pogodio. Oh, nisam pogodio, nema veze. Nema veze, bravo, svaka čast onom koji je mislio da će samo da se prevrne. Šta je ovaj doktor mislio? A Rusi opaljeni, šta ćeš, nacuclaju se vodke ko beba mleka i onda igra košar. Gle, ovaj se puku, ovaj štrik, ili šta je već. I znam mi sad odete kod doktora i kažete, joo, strik mi je izbio oko. Debil. Pomeri prvo to pa zakucavaj. Jeo, kako je vrisno, ko pizda. Gaj. Kako je namestio ruku, tačno ko da ga... Jao, ne, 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 ne! Vi čujete ovo? I to mi se skenio zbog ove babe. Jao, moramo da vidimo šerom. Pogledajte, jadno, jao, bravo! Ko je faca? Pogledajte faca. Ko da se ispovraćala? Gaj, gaj, čekaj. Jebate živo da šta je faca. A kakav je ovo obruč? Ovo je suđeno da razvališ. Znači ovo je suđeno da završi na ovoj kompilaciji. Ovo je totalno bilo neočekivano, ljudi. Znači ovo je totalno bilo neočekivano na kraju. Tako je Tomice. Ladno je neki lik otvorio vrate. Ovo je uspeo kroz zakucavanje da odvali obruč. Da ga rasturi, da ga raznese. Ja nemam reči, ali po meni najveći fail je ovde i nesreća ovu babu što je roknula ova lopta, znači razvalila joj glavu, glava joj se od starosti zatresla ko puding. Ste vidjeli to? Strašno ljudi. Sve svemu, ako vam se svidjela ova fail kompilacija, obavezno lupite like, share i subscribe, a mi se ljudi vidimo u nekom drugom klipu. Ćao društvo, pozdrav!